Svi zgranuti za drugare su sinoć odgovarali na pitanje gledalaca, a tokom emisije nastao haos kada je Tara Simov napravila ljubomornu scenu. Naime, ona je napala Nevenu Miličević i to zato što sedi previše blizu njenog bivšeg dečka Nenada Aleksića Ša. Hajde pomeri se odavde, gurnula je Tara Nevenu. Skloni se od mene bre, rekla je Nevena. Zašto radiš ovo, nisi mi devojka, dodao je Ša. Iste sekunde nestani odavde, da li si me razumela, nastavljala je Simova. Daj bre Tara, smiri se, dodao je reper. Hajde metla, od sada sediš tu, gurnula je Tara Nevenu i nastavila da se breca. Da drugari su bili u šoku zbog bahatog ponašanja Simove, a onda je uspela da pred svima poljubi reper.